Poštovani gledaoci i slušaoci, dobar dan i dobrodošli u prvi direktan prenos jednog boks meča na snazi naroda. Kažem boks meča pošto ću u sledećih sat i po da se raspravljam, svađam, možda i pobijem sa čovekom, sa gostom koga inače smatram svojim prijateljem i s kojim inače se slažem praktično po svakom mogućem stavu, osim po pitanju u kojem ćemo se danas raspravljati, koje ćemo danas obrađivati. Najprije da se predstavimo, znači ova emisija Kontra Spin, odnosno protiv zamajavanja na snazi naroda. Za Mix Pultu su, pošto su dva ovakva teškaša ovde kao gosti, onda su i za Mix Pultom njih dvoje, Aleksandar Arsović i Saša Ilić. Moje ime je Mirdo Zarković, a sa nama u studiju je danas John Bosnić. John Bosnić, kako da ga predstavim, Srbin, izbjeglica iz Kanade. Mogu da kažem izbjeglica iz Kanade, tako. Vi ste pobegli iz Kanade u potrazi za boljim životom i došli u Srbiju. Jeste. Iz koje potičete, ali tako? Da, znači može. Ništa nisam slagao, ali tako? Tačno to. Tačno tako, da molim. John Bosnić, koji je nekome poznatiji možda i kao Jovan Bosnić, novinar, publicista, politički analitičar iz, kažem, rodom iz Kanade, međutim već preko 20-25 godina praktično se kreće tu uglavnom oko Srbija poslednjih koliko deseta godina i živite skoro, u Srbiji. Skoro sada 30 godina van Kanade. Ja, tako, van Kanade, da. Umeđu vremena je bio, čisto da napomenem koga ćemo da maltretiramo danas, znači bio je u nekoliko mandata, bio je savjetnik japanskih premijera, radio je dugo u Japanu, bio je glavni urednik japanskog nacionalnog radija na engleskom jeziku. Čuven je između ostalog u svetskim razmerama i po tome što je pre 13 godina, tako, oslobodio šahovsku legendu Bobija Fischera, Roberta Bobija Fischera, spaso ga je izručenja u Ameriku, Amerika inače Bobija Fischera tražila da bi mu sudila upravo zbog toga što je prekršio one čuvene sankcije SR Jugoslavije, odnosno Srbiji, 92. godine. Tada je Bobby Fischer pokazao, znači, neskriveno prijateljstvo prema srpskom narodu. Deo tog duga odužio mu je upravo John Bosnić kada mu je 2004. kad su ga uhapsila japanske vlasti i htjela da ga izruče Americi. John Bosnić, u jedinstvenom možda primjeru pojedinca koji je dobio sudski spor, i to u okupiranoj teritoriji kao što je Japan, sudski spor protiv Sjedinjenih Američkih Država. Znači, to je naš današnji gost John Bosnić. Sad kad sam vas nahvalio, sad mogu odmah da krenem i da vas napadam. Znači, sad naravno, mogu da kažem, naravno, odmah, spremam i, se. Odmah mogu da kažem i ja ovu sam sebe tamnu, branim, tamnu stranu današnjeg gostovanja. John Bosnić je ovde danas prisutan ne samo zarad svojih zasluga koje su poznate, nadam se da sam dovoljno posjetio na njihovom prilikom, ali prvenstveno gostuje kao čovek koji ima lično poznanstvo, možda ne uživo, ali preko telefona, makar i drugih vidova komunikacije, sa nedavno upokojenim Zbignjevom Bžežinskim. John će objasniti sada kako je došlo do tog poznanstva, kako su uopšte povezani on lično sa Zbignjevom Bžežinskim. To je u ostalom razlog i to je, kažem, i razlog zbog čega ćemo se danas verovatnije prvi put u životu ozbiljno posvađati. Johne, znači da vas pitam najpre, kako ste vi povezani sa Zbignjevom Bžežinskim? Moj otac, kad je preživio rat ovde, je stigao u Italiji, iz Italije do Švajcarskoj, dobio stipendiju do McGill University u Montrealu, u Kanadi. Samo da prevedem, znači, John kaže da je Zbignjev Bžežinski silovao decu, napadao žene, jeo, ne. Se, znači, ne slim se mnogo. Moj otac je tamo bio znači, zašto vas u prekidam? Školu. Vaš otac je rođen ovde, ali tako? On je rođen u Sremskoj Mitrovice i bio je oficir kraljevske vojske i dobio je Miloš Obilić zlatno odlikovanje i je bio jedan preživelac od svoj batajon 700 ljudi, preživio je rat zato što je izbačen u gomilo telo, zato što su mislili da on je bio mrtav od tifus. Ali čovek je ga vidio po svoj prsten, mi smo imali stari plemični prsten i gledao je ruke, kaže to je ruka Sava Bosić, ja ću da ga kopa groblje za njega. I kad je digao njegov telo, vidio da je još živ. I nosio je ga do neki druge mesto gde su i jedan i drugi uhapšeni po nemačke snage. I su stavljeni u neki kamion kao
robove, vojne robe. Zarobljenici. Znači oni su praktično ceo rat je proveo u zarobljeništvu, tako? Ne, to je 45. A 45, da, izvinjam se, 45. Da. I u 45. on je nošen u Hrvatskoj do Zagreb, gde je bio u bolnici, zato što ustaše, ko su uzeli tih ljudi iz nemačke snage, su gledali da on nije imao bradu. On je uvek rekao, ja sam redovan vojnik u jugoslovenska vojska u otačbini, ja ne pustim bradu. I tako oni su mislili da on je neki Hrvat i kad je on dobio svest, kad je se vratio na svest, on sedi u jedan bolnici gde su došli Crveni krst da pravi nadzor ko je ko i kako tu živi. A naravno, to je praktično bila propaganda čisto tako. Da, oni, kao, oni pravili filmski snimke, oni su bili u rat i tako dalje. A došla je žena Pavelić sa Crvenom krstom. I on bio lep čovek, ona je rekla prema njega da evo gledaj naš najbolje vrste Hrvati, sedi u našom bolnici i spremaj se za ponovo ratuje. On sedi gore i kaže, izvinjam se gospođa, ne znam ko ste vi, ali ja sam kapitan kadet u jugoslovenska vojske u otačbini. Odmah je stop je bio na snimke i Red Cross je ga uzeo i tako je spasao život. Red Cross je uzeo i naravno dovedio na neki drugo mesto gde je bio kod Nemaca. I kad su Nemci izvukli svoje trupove iz tog regiona, oni su ga stavili u voz. I taj voz je bio pod napad u Slovenije, blizu granice. Američke avione su napadili voz kad Nemaca se izvukli iz teritorije. I kad je napad završen, on je vidio da vrata od tog carriage, gde je on se vagone, on je rekao za drugima, ajde sada da skačemo i da pobegnemo od ovaj voz. I tri su skakali, prvi ubijen, moj otac drugi, nije ubijen, oni su sa mitrajezom od vrha napali. I treći ubijen, on sam od tri je preživio. I samo legao kao da je bio ubijen. I dokada je voz otišao, on je se digao, pitao drugi, jedna i druge umrli i on hode do Slovenije, do granice na Trst. I tamo on približi na granice Trst, jedna strana ima miniran, druga strana miniran i on hode do centralna glavni put. I dolazi jedan veliki Mercedes generalštab kola, tih veliki zastaklana deo nazad. I on vidio, on je mrtav, nema, on sedi u svoj uniform i ne može da pobegne ni levo, ni desno, sred put hode bez oružje. On sa ovom stoji da bude ubijen od strane Nemaca. I dolazi na sve brzinu, auto direktno do njega, otvori vrata i sedi engleski general unutra. Engleski general kaže, you're far from your unit, man. Daleko ste od svoje jedinice. Ajde, treba da se vratiš. On uđe u kolima, on već pričao engleski, njena majka je naučila engleski, ona je govorila 7 jezika, i on priča tečno engleski, kaže, my unit is back there. I Englezi, tamo, Englez gleda njegov uniform, engleski uniform, što je dobio na početak rat. Gleda uniform i piše ovde 47. To je bio 47. srpski pešadije, jugoslovenske pešadije. Ali u isto vremena su bili u isti uniform za istom broj Polska. U Trst, 47. On kaže, general kaže, hoće da ja te vratim direktno do tvoj grupus, barak? On kaže, da. I on približi na barak, kaže, ja idem na pijacu. I on je prošao preko granice bez bilo koje papirologije. Znači, tamo je došao, da ubrzamo samo da bismo imali vremena da stignemo, kako je došao do... On je pravio kurs u Rim, on je već završio sve to škola ovde, on je završio pravni fakultet ovde, 41. Nije uzeo svoju diplomu, ali svi komunisti su uzeli od ruke nemačke komandant. On nije uzeo zbog toga, to znači nikada nije dobio svoju diplomu na papir. Da. Otišao u Rim, pravio dalje kurs, otišao do Cirih, pravio međunarodni pravda. I posle toga u Magil. I Magil
u čas da. McGill University u Montreal. Aha. On je bio sledeće stolice, kad je bio Zbig Brzezinski. Kad je stigao u Montreal? 48. 48. I tamo seda praktično u istoj klupi sa Brzezinskim. I tako. Još jedan čovek iz plemičke familije, iz istočnje Evrope, ko mrzi komunizam. Samo da vidim, vaš otac je bio nešto stariji od Brzezinskog, je li tako? 10 godina. 10 godina. 9,5 godine. Da, da, dobro, pošto je imao takvu peripetiju, zato je da, išao sa mlađima. Moj otec je služio vojske na Drugom svjetskom ratu i naravno Brzezinski nije. Da, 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 da. To znači, i oni su sedeli zajedno i priče o tome, priče na tog vremena, 48. 950, je bio priče Zapad protiv komunisti. Naravno, hladni rat. Da li znate kako je Brzezinski došao do Montreala? On je rođen u Poljsku, je li tako? Brzezinski je otišao iz Polska, otišao u Češkoj, gde je naša svoja žena. Njegova žena je bila čerka Beneš, predsjednik država. To znači, Zbig je već imao odličan veze kad je stigao u Kanadi, da, zato što njegova žena je bila ne znam da li su već oženjeni ili su tek bili pod brakom, da, da. Prijateljica je bila čerka predsjednik Češka vlada. I tako oni se su upoznali tamo u Montrealu, otac i Zbig, i oni su bili prijatelje zato što glavna priča je bilo protiv komunisti. A ostali su kao dobro prijatelje i odmah kad je završio svoju diplomu, oni su, mislim da su bili magistar tamo u McGill, Zbig je rekao, ja idem u Amerika. A mog oca kaže, zašto? Ovde je lep, mirni, neutralni, mirni zemlje. Zbig kaže, jedan reč, novac. Amerikanci ima novac. I tamo se otišao i imao moć i je stigao u demokratska stranke. Zato što od tog vremena je bio Truman i Roosevelt su bili na vlast na svu, taj period. I zato što on je voleo da bude na vlast, da ima uticaj direktno, on je ušao u demokratska grupa, demokratska stranka. Dobro, ali nije ni Kanada bila bez novca? Ne. Ali druga priča, koliko ima novac i moć Amerika nego Kanade. Da. Amerika je bio veliki sil. Imperija, da. Imperija već je dobio seo Evropa pod kontrolom, okupirana Nemačka, okupirana Italija i sve pod američkom kontrolom. To znači i Amerika je nasledio seo engleski carstvo. Engleski carstvo je pao. I osim da Amerikanci su ušli da uzme tih teritorije, ne bi imao bilo koji kontrol. Moram da vas pitam ovo. Uporno ga nazivate Zbig. Da. Pretpostavljam zato što ga je tako zvao i vaš otac, je li tako? Da. On je uvek rekao Zbig. To je bio njegov nadimak. Verovatno ste svesni da i meni i milionima drugih ljudi je jako čudno da čujemo tako neko da naziva nadimkom čoveka koji je za mnoge od nas oličenje zla. Oličenje, da. Otelotvorenje novog svetskog poretka. Neko ko već decenijama je i trilateral connection, znači u bezmalo svim protivruskim, protivsrpskim aktivnostima, protivslovenskim, ako ćemo u krajnjem slučaju, koje i u našim krajevima, ali i u drugim krajevima širom sveta zapamćen po zlu. Da. Kako vi kao neko ko je dokazani srpski rodoljub mirite u sebi to Zbig s jedne strane, Zbignje Brzezinski kao zločinac novosadskog poretka s druge strane? Znači, samo da napomenem, taj novi srpski poredak je nešto što i vama jako bitno. Naravno. Vrlo često i rado borite upravo protiv novog srpskog poredka. Gledaj. Međutim, Zbig je to nešto što je... Kao primer. Madeleine Albright je još jedna, ona je jedan naslednika od njegove mišljenje. Ona je školovan pod Zbignjev Brzezinski. Ali... Naravno, ja sam prvi put čuo od njega, od detinjstva, kao Zbig. On je bio kao dobar prijatelje u 60. u 70. godine, gde i kada je glavni cilj bio da branimo, kako tako zvani, branimo Zapad od napad iz Sovjetski savez. I posle toga, kad je krenuo da priče, kad je kraj sovjetski era, Zbig je, naravno, krenao da uđe u više
antislovenski aktivnosti. To znači, ja pričam antislovenski, iako je on Poljak, zato što on je bio uključen u neki veoma, veoma ozbiljni napad po društvo, po mišljenje, po informatika. On je, naravno, birao lično Papa Johannes Paulus II. John Paul II je njegov kandidat i on je došao do kolegijum kardinala i rekao: hoćeš da rušiti komunizam? Evo ti kandidat. A kako je uopšte došao u tu priliku? Ba, on je već bio u centralne krug oni ko vodi američke strane i poslove. To koje je to. Godine se to dešao? To su 70. godine. Kasne 70. Da, da. Ne, da. Oko, kad je Nixon otišao, on je već bio kritik od republikanci, da, on je već krenuo da stavi temelj. I, on je sa Carterovom administracijom da, dobio... Da, to je 76. 76. Carter dolazi na vlast. I, i on je pravio tri glavne napad protiv Rusije odmah. Prvo, on je lično birao John Paul II. Jovan Paolo II, znači papa, da. Kao Sloven, koč nije imao prave kao papa da uđe i da zađe iz Polska, iako je Polska pod kontrolom Sovjetski savez do tog vremena. Drugo, on je podržao i organizovao solidarnoš sa Lech Walesa. To je drugo. To znači prvi sindikat, antikomunistički sindikat u sve istočne Evropa. To znači prvo verno napad, napad, drugo napad na takozvani baze komunista, radnici. Da. Prvi nezavisni sindikat. I treći, on je izbacio ša Irana. Aha, iranskog šaha, da. Da dovedi Ajatola Homeni, koji je bio u progonstvu u Parizu, na vlast. Zato što je znao napred da Ajatola Homeni ima stotine hiljada podrške, da. Ko bi voleo da ratuje protiv Moskva. I on je tako, kad je izbacio ša iz Irana, on je odmah stvorio organizacije ko kasnije je bio dobio ime Al-Kaida. Al-Kaida, da. To znači, napad na Afganistan je krenao od revolucije u Iran. Zato što oni su trebali jedna država ko je odmah pored. Da li u tim godinama, vaš otac znam, vi ste mi mnogo puta pričali. Čekaj, dalje, to su tri glavni napad. A posle toga, on je video da ako hoćemo da pravimo, kako se kaže, encirclement, okruženje, da ih okružimo, da. Da okružimo Rusije, treba da uključujemo Japan. A naravno, Japan je bio neutralan, nevojna država zbog diktat general MacArthur, koji je rekao, ne može nikada da imate vojske, ni avionske snage, ni šta drugo. I Zbig je pravio tajni sastanak sa Nakasone, premijer u Japan, i rekao, kako hoćeš, izgradi vojske, avione, brodove, zato što smo mi tih ko su dali diktat i nećemo mi dalje da to... Nećemo pravimo problem. Nećemo praviti bilo koji problem. I Japan su rekli, pa kako da znamo kako i tako? On kaže, trilateral commission. Kažemo taj trilateralna organizacija, to je Amerika, Evropa i Japan. To znači da pravimo krug oko Rusije, da stavimo Evropa ovde, Japan ovde i Amerika već ima baze oko seo teritorije. To znači Trilateral Commission je bio struktura, baza za sledeći korak što bi bilo vojni kooperacije. Što sada Amerikanci i Japanci radi? Oni ima joint vojne... Zajedničke vojne vežbe, manevre. Za zemlje ko legalno u svoj ustav nema vojska.
Da, njima je pustavu zabranjeno vojska. Aircraft carrier da, imaju. Da, da. I avione, i F-16, da, da, da. I F-18, i sve imaju. Ali legalno, da. Po ustav kaže da mi nikada nećemo imati bilo koje vojne snage. Da, da, da. To znači, ceo laže, toliko, to je Japan, senke. Toliko korupcije u Japanu. Politika da, da, da. Senke. I moram da vas pitam ovo. Znači, tih 70-ih kada Zbigniew Brzezinski praktično dolazi do najveće svoje moći, je li vaš otac u kontaktu sa njim? Naravno. Redovno. On je otišao u Washington. Zbig je pozivao, kad je bio tamo savjetnik za Carter, i rekao, Sava, dođi do White House. Sava je vaš otac. Moj otac, da. I otac je otišao, bio je, znaš kako je on došao u White House, glavna ulaz. U Belo kući, da. Da. Zbig je došao, bilo se vojne, kako se kaže, Marines, US Marine Guards, da. I otvorili su vrate ovako, dve vrate u jedno, i Zbig stoji unutra. Zato što Big je vodio White House, nije da. Carter vodio ništa tamo na strani poslove. Big je bio kao Svengali, ovaj White House je bio njegov. Ovaj koji vodi, da. Kako je vaš otac reagovao? Čekaj, on je tamo ušao i Big je ga pokazao, sada mogu da kažem, svi su umrli jedna drugom. Mm-hmm. To je bila tajna stvar. Big je ga dao u ruku jedan ranac. Običan ranac, što bi školski džak nosio. Da. I dao je otac. Moj otac je vežbao džuđicu pred Drugom svjetskom ratu. On je bio dva puta snažnije nego ja, uvek. Zbig je ga dao u ruku i on je dobio taj ranac ovako ruku dole. On kaže, šta je ovde? Pa to je 65, to je kao 30 kilogram, to je atomska bomba. Nema igniciju. Igniter, nema kapiku, da. Evo, a tati, moj otac je to uzeo, kaže, ovo je naš najnovi problem što mi razmišljamo. Da bilo koga može za ranac da uđe u centar New York i samo da sam sebe eksplodira. I to je u 70. godine. Oni su već pravili skema i prototip, atomska bomba, što bi jedan čovjek mogao da nosi na leđa kako se kaže, encapsulated in lead. Plombirano, da. Se preko X-ray, preko radiation detektor. Da ga ne vide ovi rengen, da. I tako. I to znači oni su imali ceo dan priču šta je, šta ko ima, šta ko, ko i on je već znao, mog oca na tog vremena, znao je da biće napad na Afganistan, biće borba protiv Rusima tamo i tako dalje. I on je rekao, zato što moj otac je uvek bio pro-ruski orijentisan, iako je mrzio komunizam. On je rekao, ba, komunistički sistem će da padne sada. Ne može da preživi ako je novi vrste svetski poredak. I Zbig je rekao, za nas nije samo pitanje sovjetski sistem, nego Rusija. I od tog momenta oni su krenuli da se odvoje. Bili su drugovi, bili su bivše studenata u isti čas. Ali skroz druga priča. Brzezinski je imao cilj da stavi Rusi i svi drugi Sloveni ko su saveznici sa Rusije pod kontrolom. To znači da podeli Rusiju u četvrti deo. Na četiri dela, da. Da pravi nezavisne istočne Rusije, nezavisne južni, muslimanska Rusije, nezavisne Sankt Petersburg i nešto gore koje je međunarodne protektorat za ulje i nafta. Ako mene pitate lično, znači, najveći zločin Brzezinskog je, na sreću do sada ne ostvaren, dao Bog da će tako i ostati, ali koliko ja znam, on je, vi mi ispravite ako grešim, ali koliko ja znam, on je tvorac te večite pretnje Rusima da će Kinezi da prodru na sever. Koliko ja znam, on je tvorac te doktrine koju je posle Madeleine Albright, kao njegova sledbenica, redovno koristila kao pretnju Rusiji. To je nešto, u tom scenariju možemo i da zamislimo koliko bi to krvoproliće bilo da jedna nacija od 1,5 milijarda ljudi kao što je Kina krene da se širi na sever i to na, kako su oni pričali, u nenaseljene prostore Rusije, kako je Brzezinski pretio. Kad je bio Tiananmen.
Ne, ovo još i pre. Ne, još da, i pre. Ali Tiananmen je bio pokušaj da pravi revoluciju u Kini. I za taj pokušaj bi bilo odma borba za Kine protiv Rusije. To je bio plan. Mm-hmm. Ne samo da takozvani oslobodi Kini, nego da pravi Kine protiv Rusije. Da. I to bi bilo... Znači, u tome su bilo umešane njegovi pristupi. Da, naravno. On je umešan za sve to. Ništa nije slučajno. Taj Tiananmen za američki spomenik Statue of Liberty, mm-hmm. to je sve namešteno od američke strane. Nisu Kinezi pravili Statue of Liberty od svoje istorije, od svoje iskustvo. Amerikanci su rekli, ajde, pravite ovaj statu, ovaj spomenik, to bi bilo image za naše ljudi preko medija u Zapad da vas podrži. Dobro, nije čak ni najjasnije ni dan danas šta se tačno dogodilo uopšte na Tiananmen Square-u. Da. Prema mnogim svedočenjima tu uopšte nije ni bilo masakra, kako se tvrdi u zapadnim medijima. Bilo je određenih sukoba, ali ne baš nešto što bi moglo da se nazove masakrom. Ne, znači, ima razlike među uličnih borbi u ograničenog intenziteta i masakra onako koji je bio predstavljen u strani medijima. Strani mediji su javljali o desetinama hiljada pobijenih. Mi znamo već da reč masakr, je propaganda reč, što su koristili na račak, masakr. To znači, kad je nešto što oni njihove neprijatelje uradi, to je masakr. Kad je neko ubijen, to je incident. Po američke strane, to je incident. Kolateralna šta. Recite mi, kako su tegli, kad je poslednji put vaš otac, ili kad ste vi možda imali poslednji kontakt sa Zbigniewom Brzezinskim? Ja sam imao kontakt za Brzezinski na vreme bombardovanje Jugoslavije, 99. Šta je on bio tada? Je li imao neku poziciju u zvaničnu ili nezvaničnu? Ne, gledaj, to je bio, bombardovanje je bio pod Clinton, to znači demokratske stranke, to znači on je na vrh. Iako ne nosi neki titul. Da. On je... Madeleine Albright je njegov džak. Mm-hmm. A Madeleine Albright vodi borba protiv Srba. To znači, Madeleine svaki noć kaže, Zbig, šta misliš? Kako ide? Mm-hmm. I zbog toga ja sam tražio da organizujem sastanak između Vladislav Jovanović, ministar strane poslove Jugoslavije, i Zbig Brzezinski, zato što nije mogao naše vlade da stigne do nikako. Usled bombardovanja se to pokušao. Da organizujemo neki mirni sporazum ili dogovor ili kontakt, bilo koji. Gde ste vi bili tada? Ja sam bio ovde. Ovde, aha. I zvao sam njegov kancelarije, našao sam ga i on je odmah vratio pismeno poziv za Jovanović da dođe u Washington da pravi sastanak. Ali stvar je da Jovanović nije mogao da dobije viza da izađe iz Ujedinjene nacije u New York da putuje do Washington. I to je to. I to je blokirano. I tako je bombardovanje dalje ostalo još 40 dana. Ali je li mislite da je Brzezinski mogao da sredi tu vizu da je hteo? Možda, ali ja mislim da on nije... ima dva... Objašnjenje. Dva posibilitet. Dve mogućnosti. Ili jedno. Da on je volio da izgleda dobro. Da je pozivao čovek i da zna unapred da ne može da prođe. Ili je volio da bude dobro, ali neko u administracija nije volio završenje bombardovanje i rekao, nemojte Zbig, nema smislu, mi ćemo njima da bombardujemo dok kada one se predaju. Zato što tu su bili dosta tvrđa i mržnje od Madeleine Albright prema Srba. To je bilo na ličnoj osnovi. To je nešto lično, mi ne znamo gde su korene taj lične mržnje, ali nikakva mržnje od Zbig nije ikada bila protiv Srba. On je ja ga pričam o njemu ja pričam, on je čist power politics. Snage. Meni sve... ovaj ša u Iran. Dobro, ali za nije... Samo da kažem ovo primjer. Nije bio ni jedan
šef država na ceo svet koji je bio bliže Amerika nego Šahov Iran. Iranski šah. Da. On je stavljen, on je vraćan posle Mosadek, on je vraćan na snage preko SAVAK, njegov intelligence service, i CIA. Oni su ga stavili, on je borio protiv oil embargo u 73. Po nalog Amerikanci, on je bio glavni čovek da dovedi nafta i gaz do Amerika, bilo šta kaže drugi Arapi na tog vremenu. To znači, Shah of Iran je bio najbliže prijatelje State Department Amerika. Kao Saudijska Arabija danas. Bliže. I on je pozivan. On je došao u Washington. Je pozivan od Nixon, od strane Nixon, da lično dođe u Washington. I, ali, kad je Zbig video mogućnosti da napadi Rusije više efikasnije prema Al-Kaida i džihadisti, on je prodao šah u roku od 5 minuta. Čovek koji od 53. ili 54. do 79. Ceo tog vremena je bio njihov čovek, to znači 25 godina više, i je vodio sve svoj politiku tačno na red po američki nalog. Kad Zbig je video čovek ko nisu ni voleli ovaj Homeni, koji je više efikasniji protiv Rusije, oni su cepali glavu šah odmah. Da. I nisu dali da on dođe za medicinske lečenje u Amerika. On je otišao u Egipt. Nije mogao da stigne u Amerika, iako je američki pion po 25 godine. To je slika Zbig Brzezinski. It's nothing personal. Da, nije ništa lično. Nikako. Ja ovako radim za moj cilj. Ja kažem moj cilj zato što njegove ciljevi nisu bili amerikanske ciljeve. On je koristio, znači, imao, a on je koristio znači, White House. Lične. Znači, ipak imao lične ciljeve. Da. On je koristio White House za njegove lične ciljeve. Za katolicam, za rimski katolici, za Poljska. I protiv Rusije. I protiv Rusije. I White House je bio kao još jedan alat za njega. Što znači da je bio vrlo ličan ipak. Znači da je vrlo lično mrzeo Rusije. Jeste. Da li možda znate odakle kolika mrzina prema Rusije? Mi znamo da Poljska je tri puta podeljena između Nemaca i Rusima. Nisu ni Poljaci nevini u celoj toj priči. Oni su napadali na Rusiju. Ali u redu, da znamo... Imali su svoje carstvo. Ne, znamo da je da su odnosi između Rusije i Poljske istorijski nategnuti. To nije sporno. To ne možemo da ostavimo. Ovolika vržnja je ipak nešto što je nesakinično. Gledaj. Koliko poljaške plemci, da li ti lično znaš? Ja dosta znam. Po familijski veze. Svi njima tako misli o Rusima. Da. Zato što kad je Poljska bio deo ruski carstvo, njihove plemstvo njihovo je bio podruski car. Da. Oni su bili plemci i u Rusiju, ali u drugom klas. Da, drugi nivo. I kad ti pričaš neki plemić, da ti jesi plemić, ali van put. Ne, to su istorijski, znači, evo ovako, znači, kako ne mrze Nemce koji su jednako, ako ne i više, mnogo više u stvari su im zla naneli nego Rusi? Zato što on je bio prozapadni, kontrakomunisti u isto vremena. To znači, staviš mržnje prema Rusima, istorije ruski plemstvo protiv Poljska plemstvo i komunizam. I to bi rekao triple decker. Znaš, hamburger, triple decker, sve mržnje. I Nemaca, on je video, gledaj, ako mi pričamo o nemački nacizam, naravno on je protiv nacisti. Ko? Zbig je bio protiv nacisti, a on nije bio, kako se kaže, saradnik. Ali da se podsjetimo da su naciste upravo i stvorili zapadni imperialisti.
zapadni kapitalisti. Bez podrške iz Engleske i Amerike, iz Britanije i iz Amerike, nikada Hitler ne bi mogao ni da dođe na vlast. Naravno. To, čak je vrlo, meni barem, prijemčiva teorija da su ga stvorili upravo da bi on napao Sovjetski savez. Kad tvrdili da Staljina ne mogu da podrži iznutra, znači onda su pravili da ga napadnu. Ništa od toga ne menje, ništa od toga ne menje priča u šta su radili nacisti kad su stigli na vlast. Pre toga, oni su bili kao drugi fašisti. Drugi fašisti kao Italija. Da. Svi su bili prijatelji za Mussolini. On da, je došao League of Nations, on je potpisao sporazum sa Englezima, sa Francuzima, da mi kontrolišemo ovaj nacionalna socijalistička Deutsche Arbeiterpartei. To znači levičari. Samo ovo mi je bitno pitanje. Znači, da je Brzezinski bio 20 godina stariji, on bi sigurno podržavao Hitlera. 30 godina. Ne, gledaj, moj otac je bio 10 godina stariji, on je bio protiv Hitlera. Ali drugo je vaš otac nije mrzeo Ruse. Da. Brzezinski je očigledno mrzeo Ruse. Dobro pitanje. Ajde da nagađamo. Ali nema mogućnost da kaže šta bi bio ako... Ja samo znam šta je bilo. Dobro, ja bih rekao da on nacionalistički orijentisan Poljak, svoj plemstvo dolazi iz sadašnje region koji je Belarus. U Belarus, aha, jeste. U Belarusi, da. To da. Znači, on mrzi činjenice da taj deo Poljska nije i dalje Poljak. Da. To znači ima nivo i nivo i nivo mržnje tamo i naravno mi znamo da Poljska carstvo je širio se u taj region i deo Rusije, i deo Ukrajine, i deo može i seo Belarus. Ne znam da li je ceo Belarus, ali najmanje jedan deo. Da. Pa dobro, to su bile su razne migracije, uopšte kako su i razvejani Poljaci od Rusa i slično, da idemo sad u to. U krajnjem slučaju kako je zapadne Ukrajine pripao Ukrajini. Još jedan stvar. On je više protiv Rusima zbog vera. Zato što rimokatolički vere je stigao u Poljskoj evangelical missionaries. Aha, ne preko misionara, da. Nego preko mač. Da. Nasilno. Da. Ako ne pripadne na našom crkvu, ubijen si ti i ceo familija, i pas, i konj, i svi. Da li si vidio taj film? Aleksandar Nevski. Da li si vidio taj film? Kako su došli rimokatolici, došli su prvo sveštenici na vrh vojske. Samo da zbira. Znači, on je mrzeo i pravoslavne Ruse, ali je mrzeo i Ruse ateiste, odnosno komuniste. Da, jeste. Znači, on je uopšte mrzeo Rusi. Njemu je bilo nebitno da li je... E sad, da se vratimo na moje pitanje. Vi kao neko ko volite Ruse, vaš otac isto bio, kažete, rusofil, vi koji ste i dokazani rusofil, barem ja znam, družite se to sa mnom koji sam rusofilica. Da, jeste. Kako vi mirite u sebi to, eto, sećanje na Brzezinsku. Niste ga nikad upoznali, imali ste predstavu o njemu kao prijatelju vašeg oca. Da. I dalje ga nazivate zmik. Mi smo pričali preko telefona. Planirali smo ovaj put za Vladislav Jovanović i odmah bio je... Ja nisam čekao jedan dan. Da. Kad je dobio, on je vratio Dear John kao sin od Sava. Ja priznam tvoj pitanje i odmah pozivam ministra strane poslove Jugoslavije do Washington. Nema to pola. Kako vi onda mirite? Kako ste reagovali, evo to da vas pitam, kako ste reagovali eto, pre 5 dana kad ste čuli da je umro? Kako ste se osjećali? Ako mogu da vam kažem, ja... Naravno, ne mogu baš da se radujem, ne čuje smrti, ali nije mi nemalo bilo žao. Znači, moja reakcija je bila, jedan veliki zlikovac je napustio ovaj svet. Da. A kako ste vi reagovali? Ja sam reagovao prvi stvar, zato što on i moj otac su bili tako dugo vremena prijatelje, iako su bili suprotivne strane politički, ja sam prvi setio za njegove familije. Za njegove dece. I treba da znaš, njegova čerka vodi Morning Joe,
koji je jedan najpoznatiji medijski program. Pa znam njegovu ćerku, pošto inače pratim povremeno tu njenu emisiju. Mika, i znam da ona radi, ona ide sto očevim stopama. Ona radi vrlo prljav posao za današnji američki establishment. Da, ne establishment, za carstvo. Ona je propaganda ruka ili propagandi mač američke carstvo. I drugi brat, Mark Brzezinski, vodi Atlantic Council. Atlantski savjet, da mom. To je front organization od NATO. Da mom, da. Mi imamo ovde u Beogradu. Atlantski savjet imamo, da. O šta mi se ovde nemamo? To su naše... Imamo i žene od Crnom, o čemu ćemo pričati posle. To su gde je bio Šutanovac. Jeste, da. On je bio član. Nažalost, i neki generali naši su bili članovi Atlantskog savjeta. To znači, Zbig je ne samo radio svoj deo, on je programirao dve sinovi i jedna čerka da radi dalje za carstvo i na vrhovni mesta. Svi tri su na ključni mesta. To znači Polska ultranacionalističke rimokatolički fanatičari su na vrh na tri mesta u Amerika. Da. To znači tri glavni mesta. Nije kao između 10.000. Da. To znači, Mika Brzezinski je vrlo uticajna, znači to ljudi danas ovde možda i ne znaju. I on je trenirao Madeleine Albright i ima sve linije u State Department. Mm. To znači, kad je Trump ušao na vlast, prvi deo rad za Trump je bio da uđe u State Department i čisti ovo. Zato što Trump... To je i obećao, ali nažalost još ne ispunio. Mi ćemo vidjeti. Ali ja bih rekao da Trump zna da Brzezinski, kako je koristio White House kao alat, je isto koristio State Department kao alat za demokratske stranke. State Department je centar demokratske stranke uticaja na američke vlada. I to znači Trump treba da to čisti sve, osim da hoće da pada sa svojom mačom. Osim ako i Trumpa možda neko ne koristi kao alat, ali o tome možemo kasnije. Ja bih rekao, ne možeš da koristiš vojni vrsta puka za oficiri ko svi tebe mrzi. Ovi oficiri, ja bih rekao, ovi za birokratija u State Department, to su card-carrying members of the Democratic Party. Kako se kaže card carrying? Otvoreni card carrying, znači, ima članske karte. To znači doživotno demokratske stranke aktivisti. Mm-hmm. To znači ovo treba da bude sve čišćen. I do nivou ambasadora. Kako ste reagovali na vestu smrti? Prvo ste pomislili na njegovu porodicu? Prvo sam vidio da on je umro od 89. godine životu. Ja sam mislio to je malo mlađe od mog oca. Mog oca je živio do 96. godine život. I ja sam mislio, ako bi moj otac bio dalje živ sada, on bi imao 98 godine i on ne bi bio srećan da svoj prijatelj je umro. To je prvi mišljenje. Drugo mišljenje sam mislio za mene kao politički analitičar, ja dokada je bio živ Zbig Brzezinski, ja bi mogao da kažem, da odgovorim odmah šta će biti sutra u američkoj strani politika kad su demokrati na vlasti. Dokada on bio živ, moj posao je bio lako. Ja znam unapred šta će on raditi. Sada kad je on umro, ja treba malo više da istraživam ko to vodi, koji su ovi levičari, desničari i koji su druge smere. Zato što kad je on bio živ, kad je predsjednik, demokrat, mi znamo tačno šta će biti sljedeće. Ja mogu bez oči da vidi gde bit će napad. Treći, naravno, ja sam mislio za njegove deca, kako ja bi mislio da oni su mislili za mene. Kad mog oca je umro pre 3 godine, možda da Mika je znala da Sava ima sin i, nažalost, sin je izgubio otac. I tako sam mislio. Ali da je on figura zlo i sve to, ja mislim da njegov mišljenje je uvek bio nothing personal.
Ali malo pre smo rekli, ne može da bude bezlično nakon toliko mrzljivosti. Ali u krajem slučaju, da li je bitno šta on misli ako su rezultati njegovog delovanja toliko pogubni po čovečanstvo, a pogotovo po nas Slovene, a pogotovo po našu najbližu braću Rusu. On je bio ključni, ne možemo da kažemo na Sloveni. Poljaka su Sloveni. I Češke, to su Sloveni. I on je bio blizu za Češke. Njegov, kako se kaže... Siguran sam da je čak i Poljacima i Češima gore zbog toga što se dešavalo sve sa Rusima u 20. veku. Siguran sam da bi čak i njima bilo bolje da Rusi nisu bili toliko napadani i na toliko frontova tokom 20. Naravno, veka. Naravno, to je Poljak ko nezavisne misli. Da li misliš da ima puno takve Poljak pod režim koji je tako blizu povezan za Vatikan i koji je imao papa Poljak koji je programirao ceo narod? Koliko je procenat Poljak ko su rimokatolici? Koji sam najavljivo, koji će možda prerasti u boks meč. Ili, sigurno se nećemo ljubiti, da ne bismo izazivali zakon o seksualnom uznemiravanju, možda se pobijemo, ali evo, znači... 95% njima intervju. Su tih... Znači, ovo više nije intervju, ovo je sad rasprava. Da, samo jedan možda preživi. Znači, ovo hoću da vas pitam. Da li on lično ili ne? Ja čak i ne verujem da nije bilo ličnog, ali nema veze. Vi imate neka znanja, ali... To je sve nebitno u odnosu na štetu koju on naneo, koji se još više trudio da nanese, a na sreću često i nije uspevao, da nanese Rusima, nebitno da oni Rusi ili Sovjetskom savezu. Meni je... On ja ne bi kažem, dovedio Rusiju u zapad, samo, iako su... Ne, samo ako mi dopustite samo. Znači, moja celokupna porodica je bila antikomunistička. Da. Ali nikada ne bih radio ništa sa Zapadom protiv Sovjetskog saveza. Da. Nikada. Znači, uvek sam i ja i moja porodica, moj deda koji je mnogo propatio zbog komunista ovde, titoista u stvari, i bio do kraja života antititoista, uvek je navijao za Sovjetski savez kada igraju fudbal ili košarku ili bilo ili hokej protiv bilo koje zapadne države. Da, da. Znači, ja zato ne mogu da shvatim. Znam da ste vi vrlo iskreni velik rodoljub, znam i da je vaš otac, nisam ga poznavao, nažalost, ali iz vaših priča znam da je i on bio velik rodoljub. Zato mi je, ja shvatam koliko je teška vaša pozicija. Da. Znači, koliko je teško bilo vašem ocu Savi, da je to čovjek koji mu je bio prijatelj sa fakulteta, da izraste u to što je izrazio, ili da se odmetne, ili da se pokaže u krajnjem slučaju svoje pravo lice, to što je Brzezinski uradio. Ali, možda ste vi bolji ljudi od mene. Ali ja takve stvari nisam praštao. Imam i ja, naravno, u svom životu... Moj otac je uvek rekao, imam kolegije, Big je pametan, evo, ali sam, će sam, da izgubi. Samo da vam kažem. Tako je rekao. Imam i ja u životu kolegije. Kad ja igram s tobom, mi igramo šah. Da. Ako, kao da je šah politika. Da. Ja znam unapred da ja ću pobediti. Kako mogu da imam mrznje prema tebe? Ali ti možeš da radiš ja, bilo šta, ti ovako, možeš ali nije, ali zlo nije, da menje igrice. Ali nije reči šah. Može... Jer dok je on gubio... Da. Njegov poraz je takođe koštao mnogo života. Da, jeste. I mnogo ljudskih patnje nanio i njegov poraz. Ali, samo njegovo učešće u toj igri manje, je nanelo mnogo patnje. Manje su ubijeni. Koliko misliš da su ubijeni prema njegov uticaj od 76. do danas? Koliko misliš? Ljudi, oko svet, ubijen pa po njegovu... Pa ne znam ako... Pa, pričamo. Teško je sad direktno njemu pripisati... određeni broj. Ali, milion? Ali, ne, ali kažu, ne, sigurno više. Znači, ne, ako ćemo da gledamo koliko je posredno ljudskih patnji doprineo, da, ne, ja samo ne, pričamo sigurno direktno. Se meri u desetinama miliona. Posredno. Ako pričamo direktno, onda nikog. Da. Znači, on nikog direktno nije ubio. Ne, ali ako pričamo kolike ljude je on ojadio, ja, ne, zavio u crno, znači svojim djelovanjem, okay, to su desetine ajde, miliona. Ajde, preciziramo stvari. Ali evo, zbog čega ste to pitali? Da, ajde, čekaj. Prvi. Ja imam respekt za bilo koji protivnik ko radi svoj posao profesionalno sa dobrim rezultatima. To ne znači da... Da li biste onda bili, da li biste imali respekt i prema Hitleru i prema Paveliću? I Pavelić je radio ono što je zamislio, ostvarivo je. Gledaj. Po toj logici onda biste imali respekt i prema Paveliću, tako? To je... neobična diskusija, zato što ljudi neće da koristi reč respekt u tom smislu. Ali stvar je, ako ne respektuješ kapacitet tvoj neprijatelje, ti ćeš da izgubiš bitku.
Ali ovde ne pričamo o kapacitetima. To znači, treba... Ovde pričamo o moralu, ne o kapacitetima. Ne, ja ne pričam o moralu. Ne, ne, pa ja pričam o moralu i zato se vremena ne. Jedna je priča kapacitet. Kad ja krenem da pričam politički, i ljudi iz ulice dolazi do mene i kaže, John, ne može tako da pričaš, mi znamo da politika je prljav stvar. Ja pričam uvek moralna politika, čista politika, bez lažanje, bez mito, bez korupcije. A kad ja to pričam, svi kaže, pa ti si naivan, ne možeš da uđeš na politiku, nigde evo, ja, i ja sam jednako naivan i sad sa mnom možete da pričate o moralu. Ok, dobro. Da bom. A kad skakamo od toga, da pričamo o... Ali ne, ali meni je prvenstveno, ili ja ne mogu samo da pričamo o kapacitetima, vi mnogo bolje poznate kapacitete američke države da. Ili uopšte zapada, mada ih ja poznajem, s obzirom sam kao i svi Srbi osetio njihovo zloćudno dejstvo. Da. Ali, znači, ali ne pričamo o kapacitetima, pričamo o moralnoj posledici, moralnoj strani delovanja Zbignjeva Bžežinskog. Ok. Znači, ja mogu kažem... Kako da, se kaže play the devil's advocate na srpskom? A vi biste sad da budete djavolji advokat. Da, ok. Da, vi ćete biti djavolji advokat. Ako bi ja bio njega da. Sad. Da, e, to, ja ne pričam kao John sada, nego kao njega. Ja bih rekao prvo, ja sam čuvao svet od nuklearne rata. To je laž. Ne. Ali, on je huškao svet ka nuklearnom sukobu. Čekaj. On je huškao sve. Zapad je... Samo momno... Pa ne, ali to je čisto laž. Daj da on kaže šta bi njegov stav bio. Pa ne mogu da mu pustim da laž. Ma ne. A on bi rekao, sa uništavanje Sovjetski savez, pobegli smo od jedan minut do ponoć na taj atomska... Časovnik onaj. Časovnik da. I tako dalje. I ja bi rekao da imali smo neke vremene opasnost od treći svjetski rat, nuklearan. On bi mogao da kaže, ja ne kažem da je on upravo, ali on je to uradio. Drugo, zbog njega ja sam veoma srećan da on je uništio Sovjetski savez i kako je on je bio jedan od glavni aktor na uništavanje Sovjetski savez, sigurno. On je pravio rat u Afganistanu. Dobro? Zato što mi smo stigli do sadašnje Rusije, koje je 10 puta jačije, nezaviznije. Živo je čudo što se Rusija spasila. Onoga što su namenili Zbignjev Bžežinski i ostali neprijatelji Sovjetskog saveza. Ja da, da nije se čudo dogodilo. Čekaj, ja bih rekao odnosno, da Zbignjev Bžežinski 99. je dovedio Jelcin. Ne. Ne, on je doveo Jelcina. Jeste. Ne, izvinjam se. Da on je dovedio Jelcin, sigurno. Naravno. On je bio naravno. Jedan igrač da. Koji je doveo Jelcin. Tako to može da bude dobro. Nije dobro, nego šta su oni radili? Da oni su po napad na Rusima, takozvani napad na Sovjetski savez, oni su čistili taj blokada do velika hrišćane današnje Ruski carstvo. Ne, Džone, ko će sada digne? Ako mi dozvolite. Da, ajde. Oni su otežali Rusima spasavanje od Sovjetskog. Zagorčali. Made it difficult. They made it difficult for Russians. Znači oni su Rusima otežali izlačenje iz socijalizma ili komunizma u koji su oni pogurnuli Rusi. Znači, Zapad je ključno pomogao Lenina i Trotskog i njihovo dolaske na vlast. Onda da uništi Rusiju. E, onda kad se javio Stalin koji je spasao Rusiju, da. Onda su protiv Stalina pokrenuli Hitlera. Da. Izazvali drugi svjetski rat u kojem je stradalo nepunih 20 miliona. Čekaj, Hitler je pokrenuo pre što je Stalin stigao na vlast. Ne. Kada? Ne, Hitler je 33. Stalin je 22. A Stalin je stigao na vlast. Ne. Hitler dolazi na vlast 33. Ne. Hitler je pravio svoj partije 23. Pričamo o tome kad je pravio partiju, pričamo kad je došao na vlast. Čovjek je... Gledaj, je došao na vlast. Kad mi uđemo ovo teoretički... Džone, evo ovako, ajde da pričamo posle drugog svjetskog rata. Pentagon je pravio kolike planove godišnje između 45. i 49. dok Sovjetski savez nije napravio atomsku bombu. Da. O atomskim napadima na Sovjetski savez. Sigurno. Znači, koji su bili bukvalno pitanje dana, odnosno, zbog čega ih nisu, to je sad već javna tajna, znači zašto su obelodanjeni ti spisi, zbog čega nisu napali, nisu imali dovoljno, srećom pa je Sovjetski savez ogromna teritorija, nisu imali dovoljno atomskih bombi.
plašili su se onda da će Crvena armija da pregazi Evropu. Ne, pazite, možda su to bili netočni izveštaji, možda su bili pogrešni njihovi zaključci. Gledaj, da si ikada bio na neki vojni sastanak teoretički, taktički. Ja sam bio. Kad sedi vojni planer, ima plan za svaki opcije. Oni su imali, Johnny, to je normalno, Kanada ima napad. Gledaj, mali Kanada ima plan za napad za Amerika. Ti znaš što? Da kanadski vojska ima plan za napad za Washington. Evo samo, ako niste možda čitali, prosledit ću vam zvanični dokument. Gde se radilo, gde su pripremili napad na Sovjetski savez u tri faze. Prva faza je izazivanje unutrašnjih nemira unutar Sovjetskog saveza. Druga faza, napad s polja atomskim oružjem. Ti pričaš o 1920 kad su armirali protiv komunista. Ne, posle 45. Znači, posle drugog svjetskog rata. Znači, druga faza, napad atomskim oružjem. Treća faza, okupacija Sovjetskog saveza, ali pošto bi to bio, ali pošto bi bio kontaminirani teren, znači ne bi slali američku i britansku vojsku, nego upravo Poljake, Čehe, Rumune, što je bilo u planu. To je bilo u planovima koje je Pentagon na zahtev Bele kuće razrađivao redovno. Jedan od koliko planova? Nemojte me držati za reč, meri se u desetinama koliko ih je bilo. Znači, jedan ti isti scenarij samo se razrađivalo na različite načine. Čas im je... Da li igraš ša? Ne, samo da vam kažem. Pa ja igram ša. Čekajte samo. Kad ja gledam... Čekaj. Džone, ako to već znamo, i pritom... Ne može da kaže da jedan od 50 planove je indikator šta je volje tih. Nismo se razumeli onda. Oni su 20 takvih planova napravili najmanje. Takvih, znači, ne drugačijih, nego 20, to sam odgovorio. Znači, oni su redovno pravili... broj ukupno planovi. Mislim da je to bio jedini plan napada na Sovjetski savez. Ne verujem da su imali drugi plan napada na Sovjetski savez. Amerikanci su sigurno imali plan za napad za Francuskoj. Napad za Italija. Ali mi ne znamo. To nije procurelo. To je siguran. Svaki... Ali, Džone, pričamo o jedinoj naciji koja je upotrebila atomsko oružje. Znači, jedno je da mi Srbi pravimo plan za napad, atomski napad na Kubu. Niti imamo granicu s Kubom, niti imamo atomsko oružje. Možemo da pravimo. Ako ne, ali pričamo o Amerikancima koji su bacili na Japan i samo za... Ajde, priči do kare i zašto su bacili na Japan? Samo zato da bi uplašili Sovjetski savez, odnosno Staljina. Je li tako? Evo. Evo, živjeli su to Japanu, reći tako grešim. Prvo, Amerikanci su volili, uvek su volili da imaju monopol na ovom svetu. Oni su pravili svoj država i prvi predsjednik, Washington, je rekao, nemoj da praviš carstvo, samo praviti Amerika. I odmah protiv njega oni su krenuli da pravi carstvo. Dobro. I to je istorija. I kada je severne države u Amerika dobili rat, građanski rat protiv južni države u Amerika. Građanski rat, to je pravi početak američke carstvo. Zato što oni su tih moćni istočni, kako se kaže, East Coast. Istočna obala, da. Yes. Da. Oni su obala, uzeli ceo kontinent. I oni su odmah, posle građanski rat, oni su odmah definisali da mi idemo do Pacifika. I da mi napadimo Meksikanci, bivše carstvo Španija. I da mi uzmemo ili po silu, ili po drugi način Louisiana, što je bio dalje francuski teritorij, do skoro Chicago. Znaš, to nije bio kao mali deo Louisiana, od Orleans. To je bio ceo Mississippi skoro do Kanadi, koji je blokirao put za njihov carstvo da ide do Pacific. I Napoleon, ko nije imao vojske da pošalje protiv njima, je samo prodao za 400.000 euro, 400.000 funti, ne znam šta. I prodao je. I od tog prodata, to je 1804. To je pokrenuo američke carstvo. I
kad mi tako razmišljimo, američke carstvo od tog vremena je osvojio skoro ceo svet. I oni su mislili protiv Mao da uzme i Kini. I već su pravili dobar dogovor za Kini prema novce. Kine drži sada u svojoj ruci više amerikanske dolara neko ikoga. I to znači oni ne može da napadi Amerika zato što ta novac ne bi imala nikakav vrednost. Dobre. To znači to je symbiotic relationship za neprijatelje. Amerikanci Dobre. Hoće uvek da ima simbiotične relacija za neprijatelje, da on treba da bude, kako se kaže, dependent na tebe. Zavistan, da. Da. I tako su radili za Rusije. Oni su stavili Jelcin. A Jelcin je znao da ne bi mogao da ostane na vlast osim za američku podršku. I ta američka podršku je otišao iz Amerike, iz banke iz Amerike, do jevrejski oligarki, kao da su bili osam glavni oligarki u Rusiji, sedam su bili jevreji. Ja i dalje čekam da mi objasnite, a šta je to dobro za Rusiju? Ne kažem da je dobro. Ja kažem da oni su voljeli da uništi Rusiju i tako su dignuli otpor na ruske strane. Znači, po toj logici, i dobro je što je Jeljcin vladao. Po toj vašoj logici, dobro je što je Jeljcin vladao. Ceo procedura je digao otpor od strane Rusima. I kao primjer, mi Srbi, ko su po Tita odvojeni od Rusije, naše vojske, znaš da naše vojske je planirano... Ko je doveo Broza na vlast ovdje? Ko je doveo? Ko? Englezi. Sa ruski tankovi. Oni su stigli, ne bi Ma, ikada, mislim... mi svi znamo, i bivše partizani, ako je još dalje živ, Aha. da ne bi mogli ikada da uđu u Beograd osim na tankove iz Sovjetski savez. Nijedan, oni su imali podršku ja, ovdje 3%. To je drugo što su iskoristili vojni nalet Crvene armije. Jeste. Ali ko je doveo, ko je instalirao Broza? Englezi. Naravno, uz podršku ponovno Amerikanaca. Čekaj. Koji naprotiv uopšte nije... Amerikanci nisi bili u priči. U koju, na primjer, Stalin nije mogao da podnese. Čak najverovatnije da je Mustafa Golubić zaslao pre rata da ubije Broza. Gledaj. Znači, da ne idemo naravno, samo... Da ne idemo čekaj, samo čekaj. Samo ali, znamo da Stalin je podržao za neki delimitiran vreme, podržao je Tito. Zato što... Ne. Kada? Ba do 48. Pa nije ga podržavao, trpe ga je. Postoji razlika među trpeti i podržavati. Gledaj, Stalin je dosta ubio svoj krug. On je ubio i sve oficirski kor. Koliko je ljudi pobio Stalin? Ukupno? Ne znam. Ali oficiri, on je ubio više nego 500 oficiri. Ruski akademik Sergej Karamurza tvrdi ne više od 700.000. Kaže da je to, da su nekolike komisije utvrdile. Za mene nije važno ta šifra, znači, nego važno koliko njegove... Znate, kolika je razlika među 700.000 i desetina miliona koliko Zapad pripisuje da bome propaganda. To je glupost, gledaj. Što je važno je da Stalin je ubio stotine od svoj vrhovni oficiri i skoro zbog toga je skoro izgubio rat protiv Hitler. Zato što oficir, kadet i kor su uništeni. Moram da vam kažem, nije tačno, on je skoro izgubio, on je bio zrečan zbog toga što je postojala jaka izdajnička petokolonačka struja Može u sovjetskoj vojsci. Može to. Ovo su relativno nova saznanja ruskih historičara, pa ajde, mogu da kažem slobodno. Oni ti pričaju o Vlasov? Pričam, ne samo ova. Žukov je bio među zavernicima. Aha, znači da, čak i Žukov, ja to oni, ja to oni sami Rusi će vam reći, oni nerado pričaju o tome, malo ih je sramota. Kaže, malo je sramota. Stalin je razmišljao poslije da li čak i Žukova da skloni, pa je zarad mira u kući ostavio Žukova na vlast. Da. Tako da, čak i to što pripisuju Stalinu kao grešku to, i to nije tačno. Ali da se manimo ovo Stalina, ja vas samo ponovno pitam. Ako je po vama dobro što je Brzezinski razbio Sovjetski savez, da. Onda mora da bude dobro po vama i što je doveo Jeljcina na vlast. Jelcin je još jedan bio alat. Jelcin je bio CIA organizovan ali, jel po vama, aset. Jel po vama to dobro? Što je Jelcin vladao Rusijom? Ja mislim da Jelcin je jedan od najneuspešniji i najnekompetentniji čovjek koji je ikada stigao na vlast.
Ali, ako je put do Putin trebao preko Jelcin da ide, što bi ja rekao, oni su se krenuli do najekstremniji. Zbog čega nemate poverenje Rusije da bi oni došli do Putina, odnosno... Zato što Putina, ja znam svaki današnjeg... narod, svaki narod i naš ovde Srbiji, ne dolazi do vođe što treba, nego dolazi do neki pola mere. U Kanadi, Amerika, malo Japan, je, malo je surov. Politika i uvek, onda oni kaže, ovo je ekstremista, ovo je najloš čovek, ovo je ekstremista, ajde idemo ovde negde i tu dobijemo neko Katadić. I Jelcin. To su svi ti nemoćni, bez kičme, nemoralne, bez planove vođe, ko ljudi uzme, umjesto da uzme neko ko kaže, evo, mi ovo ovako radimo. I dok kada nemate kriza, skroz totalna kriza, narod ne stigne do taj što treba. Taj što ali treba to je sada u što Rusiji, gore, to bolje. Jeste, to je vaša bolje, logika što gore, jeste, to bolje. Jeste. To je jako loša logika. Ja kažem ovde. To je jako loša. Dok kada mi ne stignemo do najgore situacije ovde u Srbiji, nećemo dobiti vlast što nam čekaj, treba. To je, ja, mi to imamo sada loša, Vučić. To je mnogo loša. Čekaj. Kako niko u Americi tako ne razmišlja? Kako nikad Amerikanci ne kažu, ajde da propadnemo da bismo se oporavili. Zato što... Kako niko u Francuskoj tako ne kažu, kako niko u Nemačkoj tako ne kažu. Pa tako su radili u Amerika. Kako niko u Zimbabveu tako ne kaže. Amerika. Niko u Rusiju kada slučaju tako ne kaže. Amerika je se ponovljao skroz posle Great Depression. Kad je sales system pao, kad su predsjednika kompanije skakali od 20 sprata zgrade, kad je burs stigao do nula, stigao je FDR. I kad je FDR stigao, on je bio 4 puta predsjednika. Da. Nije 2 puta, nego 3 puta, da, nego 4 puta. Zbog njega su i donali zakon. I da mogu, zbog da. Njega je sales američje carstvo stvoren. Šta su oni radili, to je bio reakcija za kriza. Kriza je bio zato što ova zemlja je bio skroz pod kontrolom desničarne, ultrakapitalističke oligarkije. FDR je bio socijalistički orijentisan čovjek. I jeste. Jeste, naravno. Odakle vam to? Ma, to je poznat u Amerika. Poznat da je FDR je levičar. Dobro, mene. Ba, gledaj, FDR je došao na vlast. 32. Da. I stvar što je on radio odmah posle pada ekonomija tamo, on je pravio... New deal. No, ba, new deal, da. Ali stvar je, on je čistio sve ti familije koji su imali mali farmi u Amerika. Ako si gledao film ili čitao knjigu Grapes of Wrath. Plodovi gneva, da. To je to. Socijalističke državne vođa su skidali sve tih mali landholder, pravili velika industrija. Isti stvar što je Stalin radio u Sovjetski savez. Collectivization of the farming industry. Ali nije kolektivizacija, da. I kolektivizacija je krenuo ovde u Amerika pod FDR. Da. I FDR je pravio socijalističke vrste škole da digne nivo svima, da ne vodi se sve pod oligarkije. A on je našao svoju oligarkiju, levičar, Harriman i tako dalje. Da su levičarni orijentisani, otišli su u Sovjetski savez da pravi velike veze. I FDR je bilo dobro da pravi veze za Stalin. Ne, ali opet, znači... ali smo do FDR-a. Samo mi da se vratim na 80-ke, 90-ke. Mi idemo sada da se vratim, do što ste rekli, veoma mali krevas. Ali pričamo glavne priče. Da, rekao ste da je po vama dobro što je Brzezinski uspio da sruši Sovjetski savez. Jeste. Kako jeste. To može biti? Zato znači, što ja sam dobro protiv i... bilo koji... ja sam protiv. Lično, i moj otac je bio protiv, i svi mi u našoj familiji su uvek bili protiv bilo koji sistem koji je monopol jedna stranka. A šta ako Rusima odgovara takav sistem? Ko ste vi ili ja, ili bilo ko? Niko nije nikada pitao Rusi. Aha. Znači, sad da vas pitamo, znači, da li je problem sa sovjetskim uređenjem bio to što je jednopartijski sistem ili što je nametnut Rusima? Nametnut, imposed on Russians. Pa naravno... Šta je veći problem? Što je jednopartijski ili što je nametnut? Isti. Jednopartijski sistem je uvek, kako se kaže, imposed na narod.
Nije, nema ni jedan narod na svetu gde ti dolaziš i svi se slaže za sve. E sad, ne postoji. Evo, ja se potpuno slažem da je zločin. Nezavisne, nezavisne mišljenje. A, ako mi se ne vidimo, ako mi ne, se ne govorimo, ti živiš u istočni deo naš država, ja u zapadni deo, tamo je hladno, ovdje je toplo, ti si orijentisan za air conditioner, ja sam orijentisan za toplotu. I ja, ja bih investirao naš novac da greje, a ti bi investirao novac da ohladi. To znači, mi ne možemo da se slažemo, osim da mi kažemo, ajde ti pola, ja pola. Uglavnom, dobro, multipartijski sistem... Ali to nije multipartijski sistem, ne, to ja opisali. Pričam, ja, to je pričam, saradnja, to je drugo. Ne, ja da opet kažem, znači, ali, vrlo sam precizan kada ovo pričam. Znači, ovo vas pitam. Na stranu da li je taj sistem jednopartijski ili ne, ja bih uvek glasao protiv jednopartijskog sistema. Uvijek bih se izjašnjavao protiv jednopartijskog sistema. Ali, znači, Rusi, kao i bilo koji narod, ima pravo da izabere sam koji, ako hoće jednopartijski, jednopartijski. Ba, da li su ikada izabirali? Ne, ne kažem, teoretski. E sad, ali ako se slažemo da je zločin bio nametnuti Rusima sovjetsko uređenje, zar onda isto nije zločin nametnuti im demokratiju krajem 80-ih, početkom 90-ih? Jednak zločin ako ne čak i veći. Čekaj, moment. Prvo. Da li im je Jeljcin nametnut? Čekaj, moment. Da li im je Jeljcin nametnut? Polako, polako. Prvo. Ajde da krenemo do početaka ovde. Ja ne slažem se za Brzezinski životni rad što je bio protiv Rusije. Nego ja se slažem za bilo koga, i on, i ti, i ja, ko smo svi mi protiv jednopartijski diktaturska. To je to. To se sam sebe definisuje. Komunistički sistem je diktatura, proletarijat. Ja sam protiv diktatura, stop. Full stop. Nema dalje priče. A da ste protiv diktature krupnog kapitala? Da, naravno. A zašto onda podržavate diktaturu krupnog kapitala protiv diktature proletarijata? Čekaj, koji... Da li podržavate Zapad protiv Sovjetskog Saveza? Čekaj, on alate što je koristio Zbig protiv Rusije nije samo američke oligarkije, nego rimokatoličke vere, nego islamski fanatičari, nego... I kako onda možete da kažete da vas raduje što je srušio Sovjetski savez? Mi ne možemo da stignemo negde ovde, imamo samo sat i po. Samo, ja ne vodim ovaj program, ali tebe podržavam. Dajem malo savjet. Dobro. Brzezinski je koristio bilo koji alat je mogao da stavi svoje ruke. White House, islamski fanatičari, on bi poslao Kinezi da napadi. On bi poslao bilo koga da napadi Rusije zato što je mrzeo Rusije kao entitet, ne kao individualne osobe. To prvo. Drugo, on je bio fanatičar katolik. To znači on je proizvod taj ostale teopoljačke nacije koji je preživio cepanje glava svoj narod od nemačke strane. To znači on je imao neki lične orijentisane stvari za koga ne slažem se. Ali ja sam siguran da mi smo, ja i ti i svi naše gledaoci, u mnogom boljom mjestu danas zato što je pao sovjetski diktaturska, što je pomogao da pada ovde... Putin se ne slaže s vama. Putin se ne slaže s vama. Gledaj, Putin može da kaže bilo šta, ali ja znam da on je stigao na vlast zbog padanje Sovjetski savez. Ako Sovjetski savez je radio kako je bio taj grup vođenje, kao da je ostalo bio ovde posle Tita, grup vođenje, mi bi bilo urušeni do korene, oni bi već uzeli Vojvodine i sve. To znači, ko bi uzeo? Naše neprijatelje, koji je rušio Jugoslavija, bi već oduzeli Vojvodina, ako naša vlast do dan danas je titoističke vođe.
Ali nije isto titoizam i Sovjetski savez. Naravno, ali to su jedna i druga vrste komunističke sistem. Nije opet... Ajde. Ali ja Broza su podržavali sa Zapada. Gledaj, ja... Zapad ga dovao na vlast Broza. Zapad je Broza održavao na vlasti. Da, davao naravno, mu kredite. Zašto? Davao mu na održanje. Naravno, ba jeste... Kad je, kad... Znači, Sovjetskom savezu je Amerika bila glavni neprijatelj, a Brozu je Amerika bila glavna podrška. Naravno. Oni ne mogu da budu isto. Oni su tražili, gledaj, Broz i sovjetski sistem. Jedna i druga su pevali ista pesma. Nije tačno. To je bio komunistička manifesto, Marx i Engels. Oni su pevali iste teme. Ali je Broz pevao i u Hollywoodu, dovodio hollywoodske glumce da za velike pare digriju njega, Richarda Bartona, Orsona Velasa, da bome. Američkih par. Znači, ne pričamo samo o pesmi. Ne. Pričamo on je dovio doverio ovde, kako se ove, ovaj koji je pravio bitke na Neretva. Jul Brenner, da. On je doveo Jul Brenner ovde da pravi svoj propaganda. Što moramo da završavam, samo ću ovo reći. Vladimir Putin kaže, za njega, on smatra kraj Sovjetskog saveza najvećom geopolitičkom katastrofom 20. veka. Da. Zašto to kaže? To kaže Vladimir Putin. Čekaj, a vi kažete... Ne, čekaj. Da je... Ne, ja kažem zašto on... Ja sam analitičar. Da? Kada on nešto kaže, ja analizirujem. Bravo. Zašto on to kaže? Da, zašto kad to kaže? Normalno, on je predsjednik vlada, gde ima velike ravnoteže i interese od sva strane. U Rusiji, većine deo ruski narod misli, do skoro sada, da su bolje živeli pod sovjetski sistem nego Jelcinov era. Pa i jesu. I jesu. I Putin to zna. I Putin da dobio politički podršku, kaže da to je najveće zlo da su uništili Sovjetski savez. Da li to znači istinu da Putin bi voleo da bude i dalje neki agent KGB u neki senke negde, a da ne bude predsjednik zato što on ne bi stigao do predsjednik Rusije, osim da je ceo sistem pao i oni su krenuli do jedan moćan čovjek koji bi mogao lično da to digne. Zato što kad smo dobili Andropov, koji je i on bio KGB, da. Andropov je bio mrtav čovjek. To je bio oktogener, ne znam kako ti kažem, ti najstariji ljudi. Ali opet ne odgovarate ono što vas ja pitam. Ne bi nikada neko tako mlad stigao na vlast u Sovjetski savez zato što je to hijerarhije po starost. Putin ne bi do dan danas stigao kao predsjednik država zato što su više ali, mlad, ali... Brežnjev, Černomirdin, ali ne znamo, možda bi Andropov, neko... to su stari mumije iz Egipta, kao Tutankamen. Ali možda taj bi neko... sistem je bio mrtav. I bez Putin, mlad čovjek za energije, ko igra judo, ko padobranac, ko vodi avion sam sebe, on je digao taj narod, nikada ne bi stigao na vlastno sovjetski starački sistem. Primogenitor, ja imam 89 godina, ja ću biti predsjednik centralne komitet, a ti imaš 87. Ali vi uopšte ne odgovarate na moje pitanje. Pa koji znači, ti pitanje dalje? Da je sovjetski sistem pao sam od sebe, pa da je zamenjen nečim što su Rusi sami opet izabrali, onda bih se potpuno složio sa vama. Onda niko, pa ni Putin, ne bi govorio da je to bila geopolitička katastrofa. Ako gledaš šta su... Ali su zločinci poput Dzeržinskog... Ajde, mi pričamo se više o teoretički pitanju... Zločinci poput Dzeržinskog su nanijeli štetu i Sovjetskom savezu i Rusiji. Moment. Mi pričamo sada o teoretski analize od prošlosti. Od stvari koje su već završeni. Ja bih rekao da bi bolje da mi pričamo malo unapred šta mi mislimo bit će, a sljedeće godine da tu dolazimo ili sljedeći mjesec da tu dolazimo da vidimo ko je upravo. Zato što mi možemo unazad da borimo jedna protiv drugo. Ja mislim da je odličan stvar da je pao Sovjetski savez zato što današnje Rusije je proizvod ta procedura. Ja mislim da je odličan stvar da je pao titoizam zato što na kraju, u budućnost, ne do sada,
Ali na kraju, u budućnost, mi ćemo stignuti do jedna vlada ovde gde ti i ja i ljudi kao mi imaju glas. A to nije nikad bio kod Tita. A to nikad nije bio kao mlad čovek, kao Putin bi stigao na vlast u taj starački dom ko se zove Centralni komitet Sovjetski savez. I to je to. I to znači mi imamo nove energije, nova generacija koji je digao Rusije i mi mislimo, ja mislim sada, da samo zbog toga, zbog dolazak Putin na vlast, mi smo stigli do BRICS i potencijalne multipolarni svet gde smanjili smo rizik nuklearne rat i Armagedon po 5 puta. To je važan stvar. Sada Amerika ne bi nikada pravio nuklearni rat zato što bi imao rat protiv Kina i Rusija. Nema. To znači mi smo došli bliže mir i bliže mogućnosti za naša država, Srbije, sada, može da se organizuje bez peti kolone, bez Hrvati ko nas mrzi, bez ovako takozvani Milogorci. Oni Milogorci ko mrzi sam sebe, svoji korene. Mi smo bolje bez njima za sada. Dokada mi se sam sebe organizujemo ovde u Srbiju, dokada mi organizujemo situaciju u Kosovo, dokada mi organizujemo, već je završeno ovde u Vojvodine. Čanak i svoj grupa su kao van pitanju. To znači sljedeći korak da potvrdimo da mi ćemo stvoriti neki specijalne relacija za Republika Srpska. I to treba da bude ustav. I posle toga mi se krenemo prema Kosovo da rešimo legalna pitanje za koga to pripada, a gde su tih Srbi ko su ekspulsirani. A sve to je moguć zato što je pao titoistički režim koji je ekspulsirao 300.000 Srba iz Kosovo, koji je pravio druga narod od Milogorci, koji je pravio drugi narod od muslimane Srba u Bosne, to su čist Srbi. To znači sve tih pitanja su otvoreni sada, zato što mi se približemo za nova generacija, mlađi ljudi koji nisu povezani za stari diktaturska sisteme. Ja sam uvijek protiv diktaturska i ako bi ja bio diktator, ja bi bio protiv. Nije jedan čovjek u mogućnost da bude refleksija seo narod i narodne ciljeve i narodne volje. Osim u ratu. U ratu je možda diktatura. Pa, u ratu mi ne pričamo. Da, ima vojska organizacije da preživi rat. Ali uglavnom, ja sam za sistem veoma bliže nego švajcarski sistem. Ja i ti. Mi nismo srećni da neko izgradi džamije ovde, nelegalno, u Beogradu. Mi pravimo referendum, mi 10.000 potpis, da ne dozvolimo građanje džamije u Beogradu. Ok? Dobro. Sljedeće nedelje imamo referendum, odlučit ćemo. Ako narod odluči da hoće džamija, bit će džamija. Ako narod odluči da neće biti džamija, neće biti. I tako su u Švajcarskoj cepali svih tih minarete. Preko referendum. Ko zna ime? Ali skill testing question. Kako to se kaže na srpskom? Pitanje provere sposobnosti. Da. Kako se zove predsjednik Švajcarskoj? Niko ne zna ni Švajcarac. Zato što je čist sistem demokratije gde narod odluči i on je samo funkcioner. Evo provera vaših sposobnosti. Kako se zove država preko koje je najviše oružja stiglo za terorističku OVK? Kako je država? Kako se zove država preko koje je najviše oružja stiglo u terorističku OVK? Ko je prodao? Preko koje je, čak ne ni prodao, samo preko nje je išao izvoz, odnosno uvoz na Kosovo. Švajcarska. Možda. Da. Znaš što? Preko društva za ubijanje slonova, inače. Čekaj. Evo, to je švajcarska demokracija. Mogu sad da odgovorim na ovo što ste... Samo da te pitam, zato što to nisam znao. Da li je prodat direktno iz švajcarska vlada do OVK? Ne iz švajcarske vlade, ali nismo pričali švajcarske vlade. Ni švajcarska vlada nije skidala džamije, nego narod, je li tako?
Da, narod. Znači, da. Minaret. Ali da vidimo samo ovako. Svečanski vlada je bio protiv Srba. Ne, naravno, ali naravno. Očigledno i narod bio protiv Srba. Ali kad pričamo gde su došli oružje, ja sam mislio da ti pričaš o vlada koji je poslao oružje. Ne vlada, ovo je išlo preko društva, ali nema veze. Naravno, smuggling, kako se kaže. Pa nije krijumčarenje, baš zato što on, da ne bi bilo krijumčarenje, zato je išlo preko Švajcarske. Naravno, ovi Albanaca su bili dosta pametni da stavi svoje ljudi u Švajcarskoj i gde da oružje kupiti. I to je švajcarska demokratija. Da. Ja ne bih voleo da bilo koju drugu državu teroristi u toj državi snabdevamo iz Srbije. Da, ali ne bih volao. Ne, oni su došli, Švajcarcima to ne smeta. Naravno. Njih baš briga da. Što je preko Švajcarske išlo na oružanje terorista, šiptarskih terorista. Njih baš briga. I iz Amerika isto. Ja ne bih volao. Iz New York. Da Srbiju kupili su sportski šop. Da kažem. Mene užasava. Da. Mogućnost, najverovatnije tačna informacija da naša vlada naoružava libijske teroriste. Naša vlada? Naša trenutna vlada, znači, užasava me tamo. Naravno da ne bih volio da živimo u državi koliko koristi za naoružavanje bilo kojih terorista. Švajcarcima to ne smeta, tako da samo da ne uzimamo švajcarsku demokratiju kao neki veliki primjer. Ajde da ne mešemo, kako se kaže ovde, babe i žabe. Šta radi vlada? I šta radi ljudi ko... Malo pre smo pričali o referendumima. Znači, i referendum se radi preko ustavni sistem. Ali, Džone, da ne pričamo sa Švedskoj. Ajde, vratimo na druga priča. Samo ću da kažem. Ono što se vi i ja apsolutno slažemo, da. Prošlost, naravno, da ne možemo da menjamo. Da. I ako se nešto već dogodilo, hajde da probamo da to iskoristimo. Da, naravno. Što znači? Da. Titoizam, to se isto slažemo, da. Je ogromno zlo. Da. Ali, ako mogu da iskoristim da. Ugled koji je Broz ostvario u afričkim zemljama. Da, da, naravno. Ako nas tamo voleo, onda ću to da iskoristim. Već sada radim za projekt za Nigerije. Znači, ako nas tamo voleo... Oni nas poštuje zato što su bili non-aligned nations. Ja sam za. Ja sam za bilo koje veze za Indiju. Indija ima isti problem kao mi sa muslimanski ekstremisti u Kašmir. Isti tačno problem. Znači, kad se nešto već dogodilo, hajde da iskoristimo. Da, naravno. Kad je već došlo do kraha Sovjetskog saveza, naravno da vidimo šta može dobro da ispadne od toga i za Ruse i za nas. Da. Međutim, i intelektualno i moralno kad sagledam, vi zaboravljate na jednu mnogo, vrlo izvesnu mogućnost da nije krahirao Sovjetski savez. Mi sada vidimo koliko je Zapad na labavim nogama. Možda bi Zapad krahirao, a to bi sigurno bilo bolje. Da je Sovjetski savez izdržao, Sovjetski blok izdržao, što neko ne, možda bi Zapad krahirao. Ne. Inače su bili, oni su i sada pred pucanjem, pazite. Oni već 30 godina bezmalo žive na tuđi račun. Ratovima, pljačkom, ekspanzijom i slično. Tuži račun prema koga? Kako mislite? Ko duje? Koga? Ne pričam o dugovanjima. Ti kažeš da je duži račun, to znači nešto ko treba da plati što nisu platili. Na tuđi račun. Aha, šta to znači? Šta tražiš da kažeš? On samo on else is account. Na tuđi račun. Na koji? Na tuđi. Ali na koji? Na nas na Balkanu. Na istočnu Evropu. Na svet su osvojili svoj carstvo. To znači da dokada je svet imao bolje rešenje nego Sovjetski savez, kao da su protiv američki carstvo. Amerika je osvojio većine deo svet. Sada, kad Sovjet... Dakle onda je bolje rešenje samo Zapad? Da. Pa niste vidi mene. Čekaj, pomrat. Moramo Sovjet, da znam samo već. Sovjetski savez je imao svoj kolonije oko svet. Nije tačno. Gde ima? Ba, u Africi su... Gde? Koju? Ajde da ja završim frazu. Gledaj. Recite mi jednu afričku koloniju koju Sovjetski savez ima. Pa tamo u Etiopiju kad su stigli komunisti... To bila kolonija? Pa vrsta kolonija. Pa nije vrsta kolonija. Angola je dobio sve oružje i vojske po sovjetski nalog. Sovjetski su zvali Castro pošalje trupove. Ali to nije kolonija. Znači šta je kolonija? Kolonija je ono što je Belgija radila Kongu. Da, to je najgore vrste kolonije. Kolonija je ono što je danas Amerika radi Južnoj Americi. A Vijetnam? Vijetnam je razoren, to nije kolonija, to je razorena zemlja. Ajde, kažemo, za saveznici. Ruski saveznici nisu bili očigledno za druga zemlja, kao Tajland. Kao Tajland gleda Vijetnam. Tajland je bio američki kolonija.
I narod živi ovde u američke kolonije Tajland i narod živi ovde u, u sovjetskih kolonija Vjetnam. Da li je bio neki talas, narod ko se pobegne iz Tajland do Vjetnam? Nikako. Naopačke, iz Vjetnam su, su bili vjetnamski, kako se kaže, boat people. Stotine hiljada ljudi na brodove bez hrane su otišli da se pobegne iz Vjetnam. To znači, dokada je samo jedine opcije za zapadni carstvo bio Sovjetski savez, nema šans da pobedi protiv američke carstvo. Ali sada, kad je... da kažem kako. Sada, kad je Sovjetski savez otišao i da je jaka Rusije, ko nije neki colonial power nigde. Nema neko na svet sada ko može da kaže... Rusija bi bila jača da nije, da nije Brzezinski srušio Sovjetski savez. Rusija bi danas bila jača nego što je danas. Ja bih rekao ne. Ali 100%. Gubitak, ne, ne. 100%. Gubitak vremena da pitamo. 100%. Da li bi bilo veći, ne, nije... Gubitak vremena, što... bukvalno moramo da zrušimo emisiju. Samo da kaže da Rusija biće mnogo jače sada, uskoro. I prebliži za američke carstvo svaki minut. A to, ja to podržavam i ta to nas podrži. Nemoj da trošimo vremena za stari, stvari su gotovi. Sovjetski savez je otišao, ti si nesrećan, ja sam srećan, ali je otišao. Kraj. Ja sam nesrećan zbog toga što su Rusi nesrećni. Gledaj, Rusi sada bi mogli da pravi referendum danas, da se vrati u Sovjetski savez. Žirinovski... Ma opet, ali Putin je i to rekao. Znači opet, John, ne poznajte... Ajde vrati se. Jedna partija diktaturska sve, ako hoće. Ma nemojte vi meni da amputirate. Nisam ja rekao da je sovjetski model bio dobar. Ja samo ubeđen sam da je zapadni model mnogo gori. Nemoralniji, zločinački... Ko to brani? Vi malo pre ste mi rekli. Ja kažem da se radujete što je zapadni model oličen u Zbigniju Bžužinskom. Ne kažem da je bolje. Zločincu dovde u krvi. Ne kažem da je bolje. Radujete se njegovoj pobedi na Sovjetskom savezu. Mi pričamo ovde real politik. Sve ovo priče danas je real politik. Ja ne kažem real politika je da smo stigli do kraja emisije. Skoro u kraju. Ne, bukvalno, moramo da završavamo. Zapad je bio jači. Ne bolje, a sada će da padne. A mi ćemo, ja i ti, biti srećni. Naravno da ćemo biti srećni. Naravno da izuzev pitanja Brzezinskog, mi se o poslovnim pitanjima slažemo. Utoliko mi je bilo drago što ste mi bili gost. I nadam se da smo bili zanimljivi gledalcima, da nismo smorili baš sve ovom raspravom. On meni napadio, kako je sam ja bio miran, nevin, a nisam ništa. Ovo je bio John Bostić, ovo je bilo posebno izdanje emisije Kontraspin. Sutra ćemo se ponovo čuti, samo ne videti ovog puta, na vaše verovatno olakšanje. Čućemo se ponovo u 12 časova. Kada ćemo pričati samo bez Johna, ali njegovo prisustvo će biti sutra osetno. Ja sam blizu, možete me zove ako treba neki savet. Sutra ćemo pričati o onome što je dogodilo sinoć na sreću, ne mogu kažem prekinutoj, ali osramoćenoj tribini žena u Crnom na Fakultetu političkih nauka. To je jedan skandal od tribine. Skandal da je dozvoljena takva tribina na Fakultetu političkih nauka. Bosnić i moja malenka smo bili prisutni tamo i videli smo i šta se dogodilo. I raspravljali se posle kraja. Bosnić je čak izdržao, žrtvovao se i ostao do kraja te tribine. To i sve snimljen, da naudi, ti možeš da to da pokažeš ovdje na radio stanice. Kako je to slučaju, završio? 1-20. Sutra se ponovo čujemo u 12 časova. Ovo je bila emisija Kontraspin, odnosno protiv zamajavanje. Za mix pultom su bili Saša Ilić i Aleksandar Arsović. Sa vama u studiju John Bostić i moja malenkost Mijedra Zarković. Pozdrav, do sutra u 12 časova.